ali ne mogu ja biti više ovdje dobro. A ne može nikome biti dobro. Kad nekom nije dobro. Niti ja mogu nekome nešto dobro učiniti, uraditi, niti meni može kod bilo šta dobro uraditi. Znači imam problema ovdje, imam probleme s samim sobom, neke probleme na polju. Tražio sam priču s tekom produkcije da vidimo da on može nešto se reši, ako ne može, kakva pravila postoje, kako važi za sve, važi za mene. Ja ne bežim nekakve odgovornosti. Neke stvari su promijenjene u zakonu, meni to pravi problem. Negdje se sam sad bolio bio pokušati nekim znači iz produkcije, mimo kamera, mimo ovoga svega. Ali stvarno bi volio odmah da popričam s nekim ako može, stvarno bi to znači. Negdje se mi imao veliki problem da ne pravim bez veze sebi veći problem. Da idem negdje nešto da... Tako ako smo... Uvijek postoje faze i krize. Nemam ja drvo, ni fazu, ni krizu. Znači, ovo nije faza, nije kriza, ovo su stvari koje mene, jednostavno... Ja nemam ni s takim problem unutra. Ja imam problem sa samim sobom ovdje, što neke stvari mogu ili ne mogu da podnesem. Ja ne kažem da sam ja u pravu i da ja govorim da drugi ne voju da ja valjam, daleko od toga. Problem, znači to je problem koji je nastao da sam ja bio ovdje, a taj problem je meni veliki, znači bitan mi je jako bitna stvar, ne, ako mi možda, kako mislim, ja radim 15 godina gdje radim, od zdravstvene knjižice do ne znam svega, znači sve ide preko mene, na neplaćeno sam došao ovdje, neplaćeno više ne može da se ovaj dešava, sve je ukinuto. Sve ovo lepo, show, zabava, ali, znaš, da izgubim posao, izgubim sve zbog ovoga ovdje, a ja kad sam ulazio, rekli smo da znaš već to moći, ovo sam među vremenu promijenilo. Pričom je, zdravstveno sam jako loš, smršao sam preko 20 i nešto kila, osjećam se jako loše, imam probleme, ozbiljne probleme, znači zdravstveno, ne činim samo svaki dan, da se žalim. I meni, ne kažem ja, sve meni ispoštovano, šta god sam ja tražio, vi ste mene ispoštovali. Ali jednostavno ne mogu da budem ovdje. Znači ne mogu, milion jedan razlog, pošto ne mogu, a povrh svega toga, uopšte mi se ne sviđaju neke druge stvari, za te stvari sam sam kriv. I mislim, ne za te, za sve sam sam kriv. I ja sam spreman da, znači, odgovaram za sve svoje počeo, sam uvijek odgovaram za sve što sam u životu radio i časno stavio za toga i sad ću nikakav problem nije, samo ako ima mogućnost da postoji neko razumijevanje, neka ljudska strana. Hajde da mogu samo da ti popravimo raspoloženje zajedno. Drvce za tebe ima jedan tajni zadatak. Možda ako malo skreneš misli, možda ti bude lakše. Da li si za? Drvce, evo ako ne skrenet, znači priču sada. Ne da nisam da stavim zadatak. Nisam znači da budem jedan sekund ovdje. Jutro sam pričao, prenki ja sam pričao. Zastavim tu. Znači, stvarno mi je teško. Isto tako te molim da ti meni veruješ. Hajde da mogu samo da ti popravimo raspoloženje na ovaj način. Izvolimo. Tvoj tajni zadatak je sljedeći. Moraš pronaći i skupiti sve hemijske i obične olovke koje postoje u zadruzi. Kada ih skupiš i pronađeš, stavit ćeš ih na neko bezbedno mesto. Sve dok te drvo ponovo ne bude pozvalo. Pa ne, to mora roniti. Niko to ne sme videti.
Ma ne mogu ja to delati, to da Ronda nima po stvarima i to je već ovako nabrijan da me neko pita šta Ronda, što je problem u najavi. Najiskrenije ti kaže. Znači, najiskrenije ti kaže. Ja sad idem tamo da častom njima po stvarima, da jučam kod Mihija tamo da uđem kod ovoga, kod ovoga, svi će provaliti šta radim. Loše mi je bilo, znači loše mi je, baš mi je loše, znači ovo što mi nije dobro, znači imam, skuplja mi se još ovo, znači ajde dok sam imao ovdje te probleme, se ovdje sve šala zavlja, znači. Podsjetit ću te da je ovo jedna velika igra. Ovo je igra sa, kako sam ja skapirao, evo pričamo sad najiskrenije, ne znam ni s kim pristav, znači zapirao me neko slušao i gledao, znači neki razumno čovjek. Ovo igra sa tuđim životima, na ovaj ili onaj način. Ne primaju svi ljudi isto, neke stvari u životu. Ima ljudi koji su debelokošci, ima ljudi koji najmanja nepravda boli. Mijane, to što mi govoriš, ja to znam. I upravo iz tog razloga na svakom od vas je da to prihvati kako želi. Grce samo smatra da je mnogo bolje po tebe da se igraš. Igrati se i biti nasmejan i vedar je uvek dobro. Meni grce nije do života, ne do igranja. Ako može me ukapiraš. Ja visim to stažem. Potpuno sam te razumeo. Vero mi da bi voleo, više bi voleo što poginuo nego što bi čuo djeca, evo kunjem ti se u sve, na svom problemu. Hoćeš mi da daš šansu drce tu da proba da ti pomognem? Kako, da jurim olovke? Može se i tako reći.